Kaj onda ti dođe slina kaj je namještena. Ja izađem van, ja padnem na koji to svađa, nema skin. To su bila ludila. Vidim čovjeka, Bajro, žena mu pjeva, ti zveki tad sjediš tamo. Ja vidim čovjek, ljudi, mrtav ladan, tu je nered, tu je svađa, tu je ludilo. Čovjek sjedi, ja vidim stariji mangu, pono čovjek sjedi, gledam, ja kajem ljudi. I ono, znaš kad skontaš neko, ko da je neko od naših ovih starijih. Ja sam malo kad je dobiješ manda, to su pregovori. Ma ti si udario onaj gips, to su sve stresno, kad su udario onaj gips tamo, pa oni ne znaju, pa od drugu te kancelariju vode, a ovaj viče na funk, zovite ga vani brzo ga izvedite ga vani. To je, kažem, šta, evo ja gledam na one plazme tamo, znaš, na ove sve ono. Da. Joj, brate, šta je rekao muka. Ali što ti ovako popije, mene ulovi, znaš ono, to je znalo biti. Ja sam isto... Neću da imenujem zveki, jedna pjevačica pjeva, mi u zadruzi, pjeva jedna pjevačica. S njom menadžer njen i njeno kao neko obezbjeđenje, drugovi ono. Ja napravim frku, oni me izvedu van. Ja tu frku s jednim momkom iz obezbjeđenja, drž, ne da je ludilo, frka, ono. I ja ulazim, oni kao naš, oni bitni, oni kao od nje, kao što je bilo ono. Kaki ja, brate, popiju i ja na njih, Bajro, šta ti, kako, šta vi koji ste, znaš ono, vidiš ti, ja sam čovjeka vidio ga, evo ti ga pitaj ga u live prvi put u životu, ja vidim čovjek sjedi o sebi, pri sebi, ne zanima ga ništa, došla mu žena da mu pjeva, on sjedi i čeka da mu žena završi, pije svoje, vidiš ti kaj neko pravi čovjek, ja sam ga, tad sam te zagotivio i šta sam ti rekao i dan danas i uvijek i nazad. Ti vidiš po nekome šta je neko, a šta nije, šta je neko kad je neko... Jovana Tomić-Matora se nakon smrti njene majke povukla iz medija. Bivša reality učesnica nakon velikog gubitka posvetila se svom ocu Hranislavu. Međutim, spekuliše se da ima novu devojku i da je sa Stefani Grujić navodno prekinula ljubavnu romansu. Matora je pre par dana na svom Instagramu okačila sliku njenog oca sa njenom bivšom cimerkom iz realitija. Ona se ne odvaja od Ermine Pašović. Ermina je u nekoliko navrata čak i rekla koliko voli Matorinog oca i koliko ga ceni i poštuje, što je po svemu sudeći obostrano jer po slici i opisu slike koju je Matora okačila, Hranislav obožava Erminu. Stefani nema nigde te se nagađa da je stavljena tačka na višemesečnu romansu. Ostaje samo da vidimo kako će se stvari odvijati kod Matore jer je puna iznenađenja. Šuška se da ima novu devojku, ali dok se ne oglasi, ostaje nam da nagađamo. Podsjetimo, Stefani Grujić, verenica Jovane Tomić-Matore, porodila se nedavno i na svet donela sina kome je dala ime Konstantin. Pa ovako, prvo što se toga tiče, ja nisam reality igrač. Tako da sve što mi se tamo desilo, desilo mi se iskreno i bez nekog foliranja. Da, naravno da imam svoj stav i glas i uvek ću ga imati. Pa ovi sad novi, ne znam šta rade. Mislim da rade zarad svega, da ostanu tamo što duže i da ne kapiraju uopšte kako glupost prave sebi od života. Da, ja možda nisam taj koji mogu da nekome kažem ej, vidi šta radiš, ali meni što se desilo se iskreno, tako da je bilo bez foliranja, a ovde sada je to malo otišlo negde, skroz negde u levo. I mislim da su spremni da urade svašta samo da bi ostali tamo što duže. Što se tiče tih veza, da, dobro, deluju malo čudno, iako su mladi i da, deluju kao da ne znaju šta rade, kao da ulaze prvi put u veze i verovatno ih i pojede tamo ona atmosfera i svega, to je mašina jedna ozbiljna, tako da kažem, neki su, generacije su malo drugačije i tako. Što se tog izlaska tiče, pa ne znamo ni zašto su ušli. Tako da, oni će sami vidjeti da li su dobili ili izgubili. Do sada 90% od njih je izgubilo i ispalo je da nije dobra stvar što su ušli. Evo, možda sam ja redak primer kome je dobro to došlo, ali ja imam svoje razloge zašto, tako da možda i oni imaju svoje neke razloge, ali koliko ja kapiram, ako ne budu ponovo ušli, da ništa nisu dobili sem neku popularnost koja je stečena po meni na budalaštini jednoj. To mogu i za sebe da kažem, tako da eto.